Deci za laku noć. Pepeljuga. Bila jednom jedna lepa djevojčica po imenu Pepeljuga. Živjela je sa svojim ocem, maćehom i dve maćehine kćeri. Nažalost, nakon što je ostala bez oca, maćeha ju je pretvorila u služavku, terajući da radi sve kućne poslove, dok su njene polusestre lančarile i spremale se za balove. Maćeha i maćehine kćeri, zle i razmažene, stalno su se rugale Pepeljugi i nazivale je prljavom, jer je često bila prekrivena pepelom od čišćenja kaminom. Iako je život bio težak, Pepeljuga se nikada nije žalila. Bila je dobra i radoznala, a najviše joj je prijalo druženje sa životinjama, miševima i pticama koji su živjeli u dvorištu. Jednoga dana u kraljevstvu je stigla vest da će kralj prirediti veliki bal na kome će njegov sin birati nevestu. Sve devojke u zemlji bile su pozvane, pa i Pepeljugine polusestre. One su se radovale, kupale u parfemima i oblačile najlepše haljine, dok je Pepeljuga morala da ih pomaže. Kad su krenule na bal, Pepeljuga je ostala sama i zaplakala. Kada bih bar ja mogla da odem. Tada se pojavila njena dobra vila koju je čuvala. Ne plači, draga moja, reče vila, ti ćeš ići na bal. Zamahnu svojim čarobnim štapićem i pretvorila je bundeve u kočiju, miševe u konje, a Pepeljuginu otrcanu haljinu u prelepu blistavu odeću. Na noge joj je stavila staklene cipelice. Ali zapamti, upozorila je, čarolija će prestati u ponoć. Moraš da se vratiš kući pre nego što otkuca 12 sati. Pepeljuga je stigla na bal i svi su se okretali da je pogledaju. Čak ni maćeha i polusestre je nisu prepoznale. Kraljević je bio očaran njenom lepotom i ljubaznošću. Zaplesali su i razgovarali celu noć, ali kada su čuli prvi udarac sata u ponoć, Pepeljuga je shvatila da mora da pobegne. U žurbi izgubila je staklenu cipelicu. Kraljević je odlučio da pronađe devojku kojoj cipelica pripada. Došao je u kuću kod Pepeljuge, ali cipelica nije odgovarala ni jednoj od zlih sestara. A kada je Pepeljuga isprobala cipelicu, savršeno je stala. Maćeha i polusestre su bile šokirane kada su shvatile da je ona bila tajanstvena lepotica s bala. Kraljević je Pepeljugu odveo u svoj dvorac, gde su se venčali i živjeli srećno do kraja života. Čiča miča i gotova priča.